Ono što smo mi u tom periodu zapravo uspeli da prikupimo za ta dva dana koliko je akcija trajala, to je negde između 700.000 i milion dinara. Moja slobodna procena. To je bilo negde oko tonu i po vode, 35 ćebadi, mnogo pelena i hrane za decu, negde oko 500 konzervi, konzervirane hrane. Znači, nešto što je preraslo sva naša očekivanja. Mi smo bukvalno radili na otvorenom, prikupljali smo svu tu pomoć, pakovali, sortirali, a da nismo zapravo ni znali šta ćemo sa njom uraditi, jer je akcija krenula spontano. Onda su se u čitavu tu priču uključili ljudi iz Crvenog krsta, sa kojima ja do tada nisam ni sarađivao, ni komunicirao i izuzetno su profesionalni. Pohvalio bih i gospodina Čičića sa kojim sam se upoznao ovog trenutka. Pohvalio bih sve njihove aktiviste koji su onog momenta kad smo pozvali, kad smo imali spreman kombi, a borili smo se i sa kišom tih prvih dana.